Nordijske zemlje Finska, Norveška i Danska spremne su da pomognu gradu Nišu u integraciji ekonomije sa sistemom upravljanja otpadom. Jedan od prvih koraka biće uvođenje monitoringa kvaliteta vazduha, a svoja iskustva preneće predstavnici najpoznatije firme iz te oblasti, rečeno je na sastanku u gradskoj kući. Ambasada Finske zajedno sa ambasadama ostalih zemalja u okviru te Nordijske alijanse zapravo promoviše principe cirkularne ekonomije. I nadamo se da ćemo kroz radionice koje ćemo verovatno organizovati u drugoj polovini ove godine moći da podelimo sa svim zainteresovanim stranama u gradovima u Srbiji ono što jesu naučene lekcije, dobre prakse vezano za cirkularnu ekonomiju. Ambasador Finske nije prvi put u Nišu. Saradnja između finskih gradova i firmi dogovorena je još u oktobru 2019. kada je ova zemlja predsedavala Evropskom unijom. Tada su predočeni njihovi ciljevi koji se tiču održivog razvoja i klimatskih promjena. Razgovarali smo naravno o mogućnosti da se uspostavilo određene aviolinije između Niša i finskih gradova, da njihove određene kompanije dođu u Niš i započnu posao, a posebno me obradovalo to što Finska ima jako poznatu kompaniju koja se bavi zagađenošću vazduha, odnosno merenjem zagađenosti vazduha i što možda možemo narednih meseci o tome da razmišljamo, pa smo dogovorili konkretno jednu prezentaciju. A to je Vaisala, koja je od prošle nedelje prisutna čak i na Marsu. Rover koji je sleteo na Mars prošle nedelje bio opremljen upravo opremom koju proizvodi ova kompanija. Zadovoljstvo nam je što je finska delegacija na čelu sa njegovom ekscelencijom takođe prepoznala komparativne prednosti ovog grada, i to tri ključne, a to su ljudi, univerzitet i u najnovijem ovom periodu naučno-tehnološki park. Sva tri elementa koja je uvezana mogu da obezbede restrukturiranje privrede grada Niša ka inovativnoj privredi. Predstavnici grada Niša istakli su i podršku za sve potencijalne investitore Finske ukoliko žele da ulažu u Niš. Delegacija Finske posle sastanka obišla je i naučno-tehnološki park kako bi se uspostavila i saradnja u oblasti IT sektora i digitalizacije. Tokom sledeće nedelje grad Niš posjetiće i ambasador Švedske.